U cilju pripreme vozila za bezbednije učešće u saobraćaju, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije u saradnji sa Automotosavezom Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila u periodu od 18. do 23. juna od 7 do 20 časova sprovešće preventivno propagandnu akciju pojačane kontrole saobraćaja pod nazivom Ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Osnovni cilj akcije je provera tehničke ispravnosti vozila kako bi se uočene neispravnosti blagovremeno otklonile i ostvarili povoljni preduslovi za bezbedno odvijanje saobraćaja, čime bi se znatno povećao stepen ispravnosti vozila na našim putevima. Provera tehničke ispravnosti vozila je besplatna. Za vreme akcije saobraćajna policija će vršiti pojačanu kontrolu vozila i vozača, posebno putevima i ulicama u naseljenim mestima i ukazivati na značaj poštovanja saobraćajnih pravila i na značaj ispravnosti vozila u saobraćaju. Posebno uređaje za upravljanje i zaustavljanje, uređaje za spajanje vučnog i priključnog vozila, pneumatika, svetlosno-signalnih uređaja i uređaja za pogon na sabijeni ili tečni gas. U toku akcije saobraćajna policija će za uočene tehničke neispravnosti na vozilu upozoravati vozače da iste otklone i upućivati na liniju tehničkog pregleda radi detaljnijeg pregleda vozila i eventualnog otklanjanja neispravnosti na vozilu uz napomenu da je kontrola tehničke ispravnosti vozila besplatna i preporuku gde može da se obavi. Vozila kod kojih se utvrdi neispravnost uređaja za upravljanje i zaustavljanje biće isključena iz saobraćaja, a protiv vozača biće podnet zahtev za pokretanje prekršajnog postupka. Nakon završetka akcije, saobraćajna policija će preduzeti pojačane kontrole tehničke ispravnosti vozila uz dosledno sankcionisanje prekršaja i isključivanje iz saobraćaja tehnički neispravnih vozila. A kako to izgleda u brojkama? U proteklih nedelju dana na teritoriji Srema dogodilo se 18 saobraćajnih nezgoda, u proseku 2,5 dnevno. Kao posledica tih saobraćajnih nezgoda su 3 teško povređene osobe, 12 lakše povređenih učesnika u saobraćaju i naravno materijalna šteta. U nedelji koja je za nama nije na sreću bilo i onih najtežih posledica. Ono što ipak raduje, bar nas sa teritorije Inđijske opštine, je činjenica da kod nas nije bila ni jedna nezgoda, što samo znači da su vozači bili oprezni. Beleži se samo jedno zadržavanje na trežnjenju. Koliko je od ovih 18 nezgoda prouzrokovano nepažnjom, a koliko neispravnim vozilima ne znamo. Ali znamo da ukoliko imate i insistirate na ispravnosti svog vozila, čuvate sebe i one koje vozite. A onda normalna je posledica čuvati i druge. Nedelja provere ispravnosti vozila je pred nama. Treba je dobro iskoristiti. Cena, odnosno posledica neispravnog vozila je previsoka. To plaćanje treba izbeći.